U 265. epizodi emisije Boja meda gledat ćete portret Vere Mijailović, valjevske pčelarke koja besedi o pravilnom načinu pripreme pčela za novu pašnu sezonu. U rubrici Planeta pčela bit će reči o fenomenu zvanom pčelinji ples. U najnovijoj epizodi Male škole pčelarstva pronaći ćete odgovor na pitanje šta je to majska bolest pčela. Ostanite uz Boju meda i Agro TV. Vreme je poslednjih priprema pred početak nove pašne sezone. Ipak, ključ za beričetan prinos nije u trenutnim radnjama na pčelinjaku, već u onim koje su bile aktuelne početkom prošle jeseni. I zato se ovom zgodom vraćamo nekoliko meseci unazad, kako bi shvatili šta sve čini dobro pripremljen pčelinjak za zimu, te samim tim i za predstojeće proleće, objašnjava valjevska pčelarka, gospođa Vera Mijailović. Ja recimo vidiš ovde sam zasadila baš voće i zbog njih, to mi je plat. Evo vidite ovde ima i legla još uvek. To je zatvoreno leglo, evo ovo je su oni zatvorili hranu, to je ta hrana koju su oni pripremili sebi za zimu. Evo ima tu još to je staro leglo koje će još za par dana da se izležu mlade pčele. Ovaj kraj najviše ima malinu i kupinu, tako i da je i što kažu zdrav i voće. Evo vidite ovaj ram je već. Ima više hrane, evo ima ovde i polena, to je cvetni prah koji one pripremaju sebi za zimu. Evo vidite tu, oni bez tog cvetnog praha ne mogu da prežive i ne mogu da žive. Da se na proleće formira mlada pčela i da kreću ponovo u akciju. U ovom periodu koliko još može ona skuplja nektar, skuplja hranu i priprema sebi klube za zimu. Znači, nema mnogo legla, ona već prestaje sada sa leglom taze, jer hoće da uđe u zimu. Znači, ona vodi računa da, evo vidite ovde, ima i zatvorenog, ima malo i mlađeg legla. Zato što je lepo vreme i ona sad u ovo vreme polaže. Međutim, ona još ovaj mesec i ona prestaje sa leglom do januara meseca. U januaru mesecu kreće ponovo sa novim leglom i sa mladom novom pčelom. Jer od ovo pčele neće toliko da preživi do proleća. Evo vidite ovde ima, to je sve pčela koja će da uskoro izađe. Bavim se pčelarstvom možda pre još nekih 30 godina, ali to je uz ostali posao, uz ostale obaveze, porodica, kuća i tako. Tako da nisam mnogo, do 35 košnica sam išla najviše. Sada ih ima opet isto oko 30 i nešto. Znači, usput sada sve poslove i dalje što radim. I onda radim i oko pčela. Ova godina nije baš bila pogodna toliko za pčele, ali u suštini nije toliko ni loša. Evo vidite, ovaj ram tu ima legla, to je krajnji. Ima hrane, nema mnogo, ali ima toliko koliko ima. Recimo, dešavalo mi je se, ono sad, početnik, interesuje me šta je u košnici. I dođem i kažem, sad ću da pogledam. Ja dođem, otvorim i nemam pojma. Ja malo gledam i zatvorim i okrenem se i odem. I onda drugi dan dođem, aha, sad ću da pomerim ovaj ram pa da vidim kakav je. Pa onda ajde da pomerim ovaj drugi,
pa me nekad napadnu, pa me ubodu malo više, ja onda opet zatvorim pa ode. Međutim, kad čitaš, praksa čini sve, kao u svakom poslu. Možeš nekad gledaš na televiziji, nekad ideš na ta predavanja, nekad ti neko kaže od kolega ili dođe neko s tobom pa ti pokaže, i to je ono sve kao i svaki drugi posao. Znači, interesuje me i hoću da saslušam. E sad, da li ću da uradim kao što mi je neko rekao ili smatram po mom da je to možda bolje, pa i pogrešim. Ali to ono postepeno godinama dođe se na svoje mjesto i to bude sve kako treba. Možda verovatno napravim neku grešku i sada, ali mislim, svi mi radimo različito, niko ne radi isto. Bagre mi je slabo medio i je prošlo vreme, nisu pčele mogle, ja ove pčele svoje ne selim, one su stalno tu. Pčelari koji su selili, oni su možda i uzeli malo više hrane. Evo vidite, oni su spremile sebi za zimu solidno, moglo je i bolje, ali je dobro. Znači, godina nije bila pogodna, posle je bilo suše, livade su naravno i one povacile. Tako da nije bilo nešto mnogo, ali je bilo. I zadovoljni smo nekima za svoju porodicu. Hvala Bogu, ima nas 11-oro. Nek ima dovoljno za nas, pa zadovoljni. Morate da volite bilo koji posao da bi ga radili. Znači, nije bitno koji je posao. Da li je to pčelarstvo, da li je voćarstvo i sve. Znači, sve ono što voliš, ti to radiš. Meni, recimo, to na neki način jeste teško, ali kad ga voliš, to ti uopšte nije teško i ne pada ti teško. Samo što kažu, vremenski malo manje imam vremena, da bi se još više njima posvetila, jer imam prilično obaveza i ovako, ali smatram da dovoljno im posvetim pažnje. Malo nekad zakasnim, ali stignem do njih. Pa imala smo 12-icu, pa da vam kažem iskreno, to mi je teško već sad za moje godine i za ovu kičmu, pa sam sad počela od ove godine da prebacim sve u 10-ku. I nadam se da ću sad već, naručila sam još nekih, da pređem na 10-ku, jer 12-ica mi je stvarno teška. Zamislite kad je mi sprat bio sa 12 ramova i kad je puna, bilo je godina, kad je bilo i plus još jedan mali gore, to je 12 ramova po 4 kilograma, ja uhvatim ovako i podignem da bi spustila. Mislim, to je stvarno teško. I onda sam se odlučila na ove manje 10-ke i tako da ću da pređem sve na 10-ke. Početkom druge decenije 20. veka austrijski etolog Karl Ritter von Frisch dešifrovao je jezik pčela i za to dobio Nobelovu nagradu za medicinu u decembru 1973. Von Frisch je zapazio da pčele komuniciraju među sobom pomoću posebne vrste plesa. Ako se pčele radilice vrte u krug, znači da je hrana blizu. Ako se tresu, to upućuje da je hrana nešto dalje. Ples pčela je najsofisticiraniji način komunikacije koji poznajemo kod životinja koje nisu primati. Ples je specifičan model ponašanja pčela radilica koje su se tek vratile u košnicu posle sakupljanja nektara. One na taj način obaveštavaju sledeću smenu pčela u kojem pravcu se nalazi najslasnije cveće i gde da lete u odnosu na sunce da bi našle hranu. Pčele iz kolonije koje su na redu da tragaju za hranom dopuštaju da ih vodi miris pčela plesača. Miris posebnih medonosnih biljaka zakačen za telo pčele povratnice određuje ka kojem izvoru hrane treba da lete.
što je slađi izvor hrane, to je ples življi i duži. Von Frisch je na osnovu svojih eksperimenata u polju, u staklenoj košnici, pokazao da su pčele sposobne da registruju komplikovane detalje svoga leta i komuniciraju u košnici, osposobljavajući ostale da ponove put, čak i kada je izvor hrane kilometrima daleko. Tako da slobodno možemo reći da pčele posjeduju neku vrstu sopstvenog satelitskog navigacionog sistema. Šta se dogodi ako pčela pretera u konzumaciji svežeg polena? O majskoj bolesti govori majstor slatkog zanata iz Gornjeg Milanovca, Duško Mijatović. Izvor osnovnih hranjivih materija za pčele i za pčelinje leglo je prerađeni polen, odnosno perga, koja se nalazi u ramovima, skladištena. Taj polen koji je u ćeliji, on je konzerviran, njemu su dodati enzimi, fermenti određeni, zaliven je medom i on je kao takav prava hrana za pčele, odnosno pčele proizvode mleč i hranu za maticu i za pčele radilice, za larve pčela radilica. Kada pčele uzimaju sirov polen preko leta, odnosno od sada pa do avgusta, one deo tog polena i pojedu. Normalno, kako to dogodi se u većim nekim količinama, onda one dožive, ajde da kažemo da nađemo neko poređenje kod ljudi, kad neko se prejede neke omiljene hrane koja je teško svarljiva, pa posle dobije neke probavne probleme, tako se otprilike dogodi i kod pčela. Najprije se nagomila u crevu pčele dosta tih nesvarljivih komponenata i jednostavno pčela parališe se i mi vidimo kako puze, žive su, a ne mogu da polete. Neke se iščupaju, odnosno ozdrave, neke ne. Mi to uvek pratimo, do toga još nije došlo, ali ako bi sad naglo, recimo, procvetalo i naglo se pojavilo mnogo polenarica biljaka, došlo bi do te pojave. To čovjek mora da, pčelar mora da pazi i mi na neki način dodatkom i nekih preventivnih sredstava, nekada hidrogen, neko koristi povidon jod, neko dodaje i neke biljke kao što je beli luk u hranu i tako dalje. Borimo se da do toga ne dođe. Normalno moramo pratiti i leglo, da li slučajno ima krečnog legla ili neke zaraze kao što je američka kuga. To jedino vizuelno delom, a za svaku sumnju uzorke isecamo leglo i šaljemo na institut, mi odavde najčešće u Kraljevo, na veterinarski institut gdje se to dokazuje, potvrđuje ili se normalno kaže da nije krečno, da nije američka kuga. To su neke preventive koje se moraju odraditi na pčelinjaku i to većina pčelara beleži u svoju beležnicu za svaku košnicu, broj ramova legla. Sada definišemo i da li će društvo biti proizvodno ili ne. Većina ovdje će biti verovatno proizvodna, s tim što ima njih koje su i za ovo doba godine i za ovo vreme fenološkog kalendara i prejake, znači sigurno će morati da se malo od njih odvadi ram jedan ili dva, da se neke druge pojačaju, ali kažem, opet je po nas nezgodno i sama preventiva predostrožnosti koje vladaju i drugo što se najavljuje za hlađenje za sljedeću nedjelju, neće odgovarati ni biljkama, a samim tim i pčelama.